Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati iracionalne jednačine. Rešavat ćemo zadatke gde u jednu iracionalnu jednačinu imamo po tri korena. Obično će dva biti sa jedne strane jednačine, a drugi će biti sa druge strane jednačine. Sad, pre nego što krenemo da radimo ovu iracionalnu jednačinu, potrebno je da vidimo koji će uslovi važiti za ovu iracionalnu jednačinu. Dakle, prvi uslov je da ono što se nalazi unutar ovog korena mora da bude veće ili jednako nuli. Dakle, uslov će biti da je 3x plus 7 veće ili jednako nuli, odnosno da je 3x veće ili jednako minus 7. Dakle, ovo plus 7 kad prebacimo sa desne strane, to postane minus 7. Podelimo celu jednačinu sa 3 i dobijemo da je x veće ili jednako od minus 7 trećine. Dakle, to je prvi uslov. Drugi uslov je da ovo x minus 3 će morati da bude veće ili jednako od nule, odnosno x će morati da bude veće od 3. Dakle, ovo minus 3 kad prebacimo sa desne strane postaće plus 3. I na kraju imamo treći da ovo što se nalazi unutar ovog korena x plus 1 će takođe morati da bude veće ili jednako od nule, odnosno x će biti veće ili jednako od minus 1. I sad moramo da presečemo sva ova rešenja da vidimo šta je to konačno gde su definisana naša rešenja. Dakle, imat ćemo tačke 3, imat ćemo tačku minus 1, imat ćemo tačku minus 7 trećine. Dakle, rešenja kod ovog prvog će biti veća od minus 7 trećine, kod drugog veća od 3 i kod trećeg veće od minus 1, dakle prihvatamo sva ova rešenja, ćemo prihvatati koja su veća ili jednaka 3. Ajmo sada da rešimo ovaj zadatak, dakle standardno se rešava ovaj zadatak tako što želimo da se oslobodimo ovih korena, pa uzmemo, kvadriramo levu i desnu stranu jednakosti, dakle imat ćemo da je koren iz 3x plus 7 plus koren iz x minus 3 pa sve to na kvadrat jednako 2 korena iz x plus 1 pa sve to na kvadrat. Ovde ćemo imati po formuli za kvadrat binoma rešavanje ovog zadatka. Uzet ćemo da nam je ovaj koren a, da nam je ovaj drugi koren b, pa ćemo imati da je koren iz 3x plus 7 na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi, znači 2 koren iz 3x plus 7 puta koren iz x minus 3 i plus drugi na kvadrat, to je koren iz x minus 3, pa sve to na kvadrat treba bude jednak dvojci, kada dvojku kvadriramo to je 4 i ovde imamo koren iz x plus 1 pa na kvadrat. Ovaj koren i kvadrat se ponište, ostane 3x plus 7, ovaj koren i kvadrat se ponište, ostane plus x minus 3, ovde prepisujemo, ovo ostane 2 koren iz, unutar korena će biti 3x plus 7 što množi x minus 3, to treba bude jednako 4, ovo se poništi, u zagradi će ostati x plus 1. I sada ovo sredimo, dakle imamo 3x plus x, to je 4x, 7 minus 3, to je 4, plus 2 korena iz 3x plus 7 što množi x minus 3, i to treba bude jednako, ovde množimo sa četvorkom, bit će 4 puta x 4x i 4 puta 1, to je plus 4. Onda ovde imamo 4x sa levi sa desne strane, pa to može se poništi. Imamo plus 4 plus 4, pa i to može se poništi. I dobijemo zadatak da je 2 koren iz 3x plus 7, što množi x minus 3, jednako nuli. Podelimo celu jednačinu sa 2, ostane samo ovaj koren iz 3x plus 7, što množi x minus 3, da je jednak nuli. To kvadriramo levu i desnu stranu i dobit ćemo da je 3x plus 7, što množi x minus 3, jednako nuli. To će kasnije da se svede na to da je ovaj leva zagrada 3x plus 7 jednaka nuli ili da je ova desna zagrada jednaka nuli. I sad to kad uzmemo, kada sredimo ovaj prvi, dobit će se znači da je 3x jednako minus 7, podelimo jednačinu sa 3, dobit će se da x jednako minus 7 trećine, to je prvo rešenje, a drugo rešenje uzmemo ovo minus 3, prebacimo sa desne strane, dobit će se da je drugo rešenje 3. Gledamo naš uslov zadatka je bio da x mora bude veći ili jednako 3, dakle ovo rešenje odbacujemo i prihvatamo samo ovo rešenje da je x jednako 3.
Sljedeći zadatak, opet veoma sličan, opet imamo ovdje neka tri korena i opet pre nego što krenemo da rešavamo ovaj zadatak, tražim uslove. Prvi uslov je da sve ovo što se nalazi unutar ovog korena će morati da bude veći ili jednako od nule, dakle 2x plus 14 veći ili jednako od nule, odnosno 2x će biti veći ili jednako plus 14 kad prebacimo sa desne strane postaje minus 14, podelimo celu jednačinu sa, nejednačinu sa 2 da se izgubi ovde ova dvojka, dobit ćemo da x veći ili jednako od minus 14 podeljeno sa 2, odnosno x veći ili jednako od minus 7. To je prvi uslov ovog zadatka, drugi je da je x minus 7 veći ili jednako od nule. Kad tu sedmicu prebacimo sa desne strane, bit će da je x veći ili jednako od 7. I treći je da ovo što se nalazi unutar ovog korena mora bude veći ili jednako od nule. Kad to rešimo, ispašće da x mora bude veće ili jednako od minus 5. Sad je potrebno da presečemo sva ova tri uslova. Imamo minus 7, imamo minus 5, imamo 7. Znači sve to mora bude veće ili jednako i kod prvog, i kod drugog, i kod trećeg. Znači presek svih tih rešenja je ovo ovde, odnosno uzimamo da x mora bude veće od ili jednako od 7. E sad uzmemo i pre nego što rešavamo ovaj zadatak moramo da izgubimo ovaj minus. Taj minus nam pravi problem, pa gubimo to tako što uzmemo ceo taj minus i ovaj koren iz x minus 7 prebacimo sa desne strane i dobit ćemo da je koren iz 2x plus 14 jednako koren iz x plus 5, to prepišemo, plus koren iz x minus 7 i kvadriramo sad levu i desnu stranu, imat ćemo da je koren iz 2x plus 14 pa na kvadrat jednako koren iz x plus 5 plus koren iz x minus 7 pa sve to na kvadrat. Ovde se sad koren i kvadrat skrate, postane 2x plus 14 da je jednako, a ovo rešavamo po formuli za kvadrat binoma, bit će prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. 2x plus 14 je jednako, ovde se izgube koren i kvadrat, ostane x plus 5 i ovde čisto se izgube koren i kvadrat, ostaće plus x minus 7 plus 2, a ovo ćemo napišemo sve pod jednim korenom x plus 5 što množi x minus 7 i sad uzmemo ovde 2x plus 14 da je jednako x plus x, to je 2x, imamo 5 minus 7, to je minus 2, plus 2 koren iz x plus 5, što množi x minus 7. Ovdje imamo 2x i ovdje 2x, to možemo skratimo. Imaćemo da je 14 jednako minus 2, plus 2 koren iz x plus 5, što množi x minus 7. E sad, ovu minus dvojku kad prebacimo, to će postati plus 2, pa je 14 plus 102, 16, dakle 16 će biti jednako 2 korena iz x plus 5, što množi x minus 7. Uzmemo, podelimo celu jednačinu sa 2, a i pisat ću sad prvo ovu desnu stranu, znači izgubit će se ova dvojka, ostaće samo koren iz x plus 5, što množi x minus 7, da je jednako 16 kad podelimo sa 2, to je 8. Uzmemo i kvatriramo, kada kvatriramo, ovaj koren će da nestane, ostaće nam samo x plus 5 što množi x minus 7 sa leve strane, sa desne strane osmicu kvatriramo, 8 na kvadrat je 8 puta 8, odnosno 64, pa sad krenemo ove dve zagrade, množimo x puta x, to je x na kvadrat, x puta minus 7, to je minus 7x, sad množimo sa peticom, 5 puta x će biti 5x, i 5 puta minus 7 je minus 35, ovo 64 prebacimo sa leve strane, bit će minus 64, to treba bude jednako nuli. X na kvadrat prepišemo, ovdje imamo minus 7x plus 5x, to je minus 2x, i imamo minus 35 minus 64, to je minus 99, da je jednako nuli, rešimo tu kvadratnu jednačinu, imaćemo da je a jednako 1, db jednako minus 2, dc jednako minus 99 i rešavamo kvadratnu jednačinu. Dakle, po formuli minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a. x1, 2 će biti jednako 2 plus minus koren iz
b na kvadrat, to je minus 2 na kvadrat, odnosno to je 4, minus 4 puta a puta c, to će biti plus 4 puta 99, to će biti 396, pa kroz 2a, to je 2 puta 1, odnosno 2x1, 2 će biti jednako 2 plus minus koren iz 4 plus 396, to je 400, koren iz 400 je 20, pa kroz 2, dakle imat ćemo da je prvo rešenje ovde 2 minus 20, to će biti minus 18, pa kroz 2, prvo rešenje će biti jednako minus 9, drugo rešenje će biti jednako 2 plus 20, to je 22, pa kroz 2, drugo rešenje će biti 11. Mi sad gledamo ova rešenja što smo dobili da odgovaraju našem uslovu. Naš uslov je bio na početku zadatka koji smo stavili da x veći ili jednako 7. Odbacujemo ovo rešenje minus 9, tako da nam ostaje samo ovo rešenje da je jednako 11, jer zadovoljava uslov da je to naše rešenje veći ili jednako od 7. Ajmo sada sledeći zadatak, opet pre nego što krenemo da ga radimo, rešavamo ove uslove. Prvi uslov je da ova potkorena veličina x plus 2 mora bude veća ili jednako od 0, odnosno x će morati bude veća ili jednako od minus 2, to je pod 1. Pod 2 imamo 4x plus 17, znači ova druga potkorena veličina će morati bude veća ili jednako od 0, 4x će morati bude veća od minus 17, podelimo jednačinu sa 4x će biti veća ili jednako od minus 17 četvrtine, to je drugi uslov. I treći je da je ovo veće od 0, odnosno imamo 3x plus 15, da je veća ili jednako od 0, 3x da bude veća ili jednako od minus 15, x da bude veće ili jednako od minus 15 podeljeno sa 3, x će morati bude veće od minus 5. Šta sad dalje ovde imamo? Dakle, morat ćemo da nađemo presek ovih uslova. Imamo minus 5, pa onda imamo minus 17 četvrtina, imamo minus 2. Znači, svi oni mora budu veći ili jednaki od tih brojeva, tako da kad uzmemo i ovo presečemo, dobit ćemo da x mora bude veći ili jednako od minus 2 i imat ćemo dakle to da nam bude uslov našeg zadatka. I sad možemo sve da kvadriramo levu i desnu stranu, imat ćemo sada da je koren iz x plus 2 plus koren iz 4x plus 17, pa sve to na kvadrat, jednako korenu iz 3x plus 15, pa na kvadrat. Odnosno imat ćemo da je koren iz x plus 2 na kvadrat plus 2 koren iz x plus 2 što množi koren iz 4x plus 17. Dakle, primenjujemo formulu za kvadrat binoma i plus koren iz 4x plus 17 na kvadrat. Jednako ovde se izostave ovaj koren i kvadrat, ostane samo 3x plus 15. Ovde isto nestanu ovaj koren i kvadrat. I ovde isto nestanu ovaj koren i kvadrat, ostaće plus 4x plus 17. Prepišemo ovo 2 koren iz, možemo sve stavimo unutar jedno korena x plus 2 što množi 4x plus 17, da je jednako 3x plus 15. Imamo ovde x i 4x, to je 5x, imamo 2 i 17, to je 19, plus 2 korena iz x plus 2 što množi 4x plus 17, da je jednako 3x plus 15. Uzmemo i prebacimo ovo sa desne strane, sa leve će nam ostati 2 koren iz x plus 2 što množi 4x plus 17, da je jednako 3x plus 15, prepišemo, a ovo s obzirom da smo prebacili menjamo se znak, dakle bit će minus 5x minus 19 i sad imat ćemo da je 2 koren iz x plus 2 što množi 4x plus 17 jednako 3x i minus 5x, to je minus 2x, imat ćemo plus 15 minus 19, to će biti minus 4. Odnosno ovo prepišemo 2 koren iz x plus 2 što množi 4x plus 17, da je jednako, ovde možemo iz ova dva zajedničko da izvučemo ispred zagrade minus 2, u zagradi će ostati x plus 2, podelimo celu jednačinu levu i desnu stranu sa 2 da bi nestala ova dvojka i da bi nestala ova dvojka, imat ćemo da je koren iz x plus 2 što množi 4x plus 17 jednako minus x plus 2. I ovde dobijamo jednu veoma čudnu stvar.
sa leve strane imamo neki koren iz nečega, ne znamo iz čega, pošto imamo nepoznato unutar korena, a sa desne strane imamo neki predznak minus. Tako da može da se očekuje da ovo rešenje nekad bude i negativno, a koren imamo iz nečeg nepoznatog, a kad vadimo koren iz bilo čega, koren iz tog bilo čega će biti veći ili jednak od nule. I sad veoma je teška pozicija, jer očekujemo da kad korenujemo ovo što u zagradi, da dobijemo broj koji je veći ili jednak nuli, a kad pogledate desnu stranu i ovaj minus koji kvari sve to, može da se desi da imamo negativno rešenje. I onda sada, ako bismo želeli da nastavimo ovu jednačinu da rešavamo, moralo bi da se desi situacija da ovo ovde, ovo x plus 2, će morati da bude negativan broj. Zašto? Jer mi imamo već da je to negativno i onda i ta zagrada mora bude negativan broj, da bi negativan broj od negativnog broja bio pozitivan broj. Tako da nama se stvara sad ovde dodatan uslov ako želimo da rešavamo ovu jednačinu, da to x plus 2 što je u zagradi, da bude manje ili jednako od nule. A to će biti ispunjeno samo ako x manje ili jednako od minus 2, dakle ovo plus 2 kad prebacimo i dobijemo ovo. I sad opet dobijamo problem, jer ovde imamo uslov da x veći ili jednako od minus 2, a ovde dobijamo da x manje ili jednako od minus 2. Pa to će znači jedino biti moguće da istovremeno bude veći ili jednako od minus 2 nešto i da istovremeno bude manji ili jednako minus 2, jedino će biti moguće ako je x upravo ta minus dvojka. Znači mi dolazimo u situaciju da je neko potencijalno jedino moguće rešenje x jednako minus 2. Ali to bismo morali da proverimo direktno ubacivanjem u našu ovu iracionalnu jednačinu. Znači imate ovo početnu jednačinu i tu ubacujete umesto x-a dvojku, znači minus dvojku, pardon. Znači bit će minus 2 plus 2 plus koren iz 4 puta minus 2 plus 17, to treba bude jednako koren iz 3 puta minus 2 i plus 15. I sad dobijemo situaciju da je to, dakle ovde imamo minus 2 plus 2, to je koren iz 0, plus ovde imamo 4 puta minus 2, to je minus 8 i plus 17. Znači imamo 17 i minus 8, to je 9, znači imat ćemo ovde koren iz 9 i to treba bude jednako, a ovde ćemo imati koren iz 3 puta minus 2, to je minus 6, imamo 15, 15 minus 6 je 9, znači stvarno dobijamo koren iz 0 je 0, to neću da pišem, koren iz ove 9 je 3 i ovde imamo koren iz ove 9 je 3, dakle dobijamo tačnu jednačinu, tako da možemo da kažemo da ova jednačina ima jedinstveno rešenje x jednako minus 2. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav!